Zvezdan Slavnić pokušao je ponovni razgovor sa Anom Ćurčić. Čekaj, ti sad mene želiš da isprovociraš, upitao je Zvezdan. Prema tebi nemam nikakve emocije jer si nula prijatelj, čovjek i muškarac. Kad se ova tvoja bude vratila u ovu kuću, ja ću je postaviti na mesto. Ti si iz naše kuće došao ovdje da bi napravio sranje. Misliš da je meni problem tvoja mala? Ne, ona je jedna kap u moru. Želiš li da pričamo šta si radio pre nego što si došao, upitala je ona. Sada pričam o tome, upitao je Zvezdan. Šta bi radio da sam ja bila u Švajcarskoj i rekla ti da sam našla nekog dok si bio tamo gdje si bio, upitala je Ana. Ostavio bih te, rekao je Zvezdan. Ne bih, ti si bolestan. Koje pare si od mene dobija, sve sam ti dala. Godinama sam živala u zabludi. Imaš devojku, praviš i ovdje dete. Ti si meni bio sve, a ja tebi ne. Jel si ti meni obezbedio nešto, upitala je Ana. Ne, zato sam došao ovdje, rekao je Zvezdan. Došao i zaljubio se, rekla je Ana. Desilo mi se, kazao je Zvezdan. Usrao si mi se u život, mnogo si kontradiktoran. Idi kod svoje devojke, rekla je Ana. Hoćeš da me dovedeš do toga da ja lomim ovdje, upitao je Zvezdan. Ne, dao ti Bog da me pipneš, rekla je Ana. Ko je to rekao? Šta glumetaš, upitao je Zvezdan. Ne glumetam, samo boli me. K za tebe, rekla je Ana.